Budite se, spavalice male. Nadam se da ste imali divne snove i da ste se odmorili tokom hibernacije. Kako su samo slatki. Zar ne? Ovo mi je omiljeni zadatak. Kada ponovo vidim svoje male životinjske drugare. Šta je to hibernacija? To ti je kao dugačak san. Dugačak san? Da. Budite se, bodljikavi prasići. Životinje često spavaju tokom zime da sačuvaju energiju i jedu manje hrane. Meni se totalno sviđa ta ideja o hibernaciji, osim onog dela o manje hrane. Ali gledajte samo te jazbine i jame. Bojim se da neću uspeti da probudim sve životinje do proleća. Pa ja ću ti pomoći, Fluttershy. Hoćeš? To bi bilo divno. Dobro, počnimo odande. Zdravo! Budite se, maleni drugari, hajde, proleće stiže. Pitam se koja sam slatka krznena stvorenja probudila. Zmije! Dobro jutro, drugari. Ovo čišćenje zime je baš naporno. Tako je, zato što nema magije. Zašto jednostavno ne upotrebiš magiju i odmah završiš sa tim? Ne, Spike, moram to da uradim na tradicionalan način. Ponyvilu nikada nije trebala magija da završi zimu. Ali nikada pre nisu imali ni tebe. Zamisli samo koliko brže može da se završi zimu uz tvoju pomoć. Ne. Naći ću neki drugi način za to, makar mi to bilo poslednje. Nastavi da guraš, Karamel. Tako je, Bumpkin. Znam da je teško, ali odlično vam ide. Jiha! Hej, Applejack, kako ti ide? Super. Malo spor početak, ali ipak je bajno. Ima mnogo zemlje da se počisti, znaš? Ne možemo da počnemo da sadimo i zalivamo dok ne sklonimo ove hrpe snega. Ja bih mogla da pomognem. Pa, ne znam baš, Twilight. Samo mi pruži šansu. Pa, nikad ne odbijam vrednog radnika, ali... Zamisli samo koliko brže mogu da pospreme zimu u svoju magiju. Dobro bi mi došle čini oživljavanja. Da vidimo. Užasno je jaka za tako malog ponija. Tako je, Twilight. Samo ti slušaj mene. Šta si time hteo da kažeš? Uspori! Šta se dešava? Šta si uradila? Upotrebila si magiju, priznaj! Ne valjala, Twilight! Upotrebila si magiju! Kakva drskost. Možeš li da poveruješ? Mi tako ne rešavamo stvari, Twilight, a naročito ne na moje farmi. Pa, znaš, ja sam samo želela da...